Tako je danas saopšteno, poslanička grupa Ujedinjena dolina SDA Sandžaka neće podržati kodeks ponašanja narodnih poslanika zato što sadrži pojedine problematične odredbe i predstavlja dokument kojim se pokušava sužiti sloboda izražavanja narodnih poslanika, pre svega poslanika iz redova poslaničke grupe Ujedinjena dolina SDA Sandžaka. Kako se navodi, jedine parlamentarne opozicije, rekao je juče tokom rasprave o kodeksu narodni poslanik Mirsad Hodžić. Usvajanje ovakvog kodeksa predstavlja još jedno sredstvo uspostavljanja apsolutne kontrole nad javno izgovorenoj reči. Ovakav način ograničavanja slobode izražavanja je štetan po parlamentarizam, naglasio je narodni poslanik Mirsad Hodžić. On je naglasio da nisu protiv usvajanja univerzalnih prava koja, kako se kaže u nacrtu, imaju za cilj poštovanje načela poštenja, transparentnosti, istine, nepristrasnosti i odgovornosti u obavljanju funkcije narodnih poslanika. Mi smo protiv onih normi u ovom kodeksu koji rušavaju slobodu govora narodnog poslanika, onih normi koje će ovaj kodeks, odnosno parlament, pretvoriti u politički sud i političko suđenje protiv narodnih poslanika drugačijeg mišljenja, i to politički sud koji ne predviđa ni pravo žalbe na presude. Ograničenje slobode govora narodnih poslanika po nama je najveća šteta koja se može naneti parlamentarizmu, upozorio je Hodžić.